Poštovani gledalci, mi smo kod stepenica i ulazimo polako u drugu halu. Neverovatna je gužva na ovogodišnjem sajmu, međutim mi smo neumorni da vama pokažemo sve ono što se ovde nalazi, međutim mnogim modelima je prosto nemoguće prići zato što su neverovatna atrakcija na 87. međunarodnom sajmu automobila u Ženevi. Svakako ćete ovim snimkom biti i vi uvereni, a mi vama pokazati i dokazati to da je ovaj sajam u Ženevi jedan od 3 najveća sajma automobila na svetu. Inače, danas je radni dan, utorak je, a možemo li zamisliti samo kolika bi gužva bila ili kolika će gužva biti za vikend? Ovo nije auto, ovo je svemirski brod. I mi smo kod štanda svima omiljenog Ferrarija. Kao što vidite, oni su izložili nekoliko modela u različitim bojama. Ono što je evidentno jeste da je prevelika gužva oko ovoga štanda i mi smo čekali nekoliko minuta kako bismo se približili da bolje vidimo ove automobile i naravno kako bismo za vas snimili. Maserati. Ja jednostavno nisam mogla da propustim, a da ne snimim odakle mašinu, odnosno automobil Jamesa Bonda. Poštovani naši gledalci, mi smo sada na štandu BMW-a, a kada smo na ovom štandu, onda zaista nema potrebe da damo bilo koji komentar, jer sve govori samo za sebe. A série 4 é quinto. Tens que ir até lá ao fundo, se calhar.
saranno a 6, guarda. Poštovani naši gledalci, mi se sada nalazimo na štandu Mercedes-Benza. To je jedna nemačka kompanija koja proizvodi mahom luksuzne automobile. Međutim, želim da vam kažem par reči o ovoj kompaniji. Naime, njeno prvo ime, da kažemo, bilo je Daimler-Benz. Međutim, od Daimlerovog preduzeća je jedan austrijsko-mađarski trgovac automobilima poželeo da kupi jedno 36 automobila po ceni od 550.000 maraka i zatražio je da ime tih automobila bude Mercedes. Od 1902. godine tako Mercedes biva zaštitni naziv za ove automobile, pa tako i firma Mercedes-Benz. Inače, ovu trokaku zastavu jeste zapravo simbol Daimlerove ideje da proizvodi automobile, to jest vozila koja će saobraćati vazduhom, vodom i zemljom. Eto, to su nekoliko reči o Mercedes-Benzu, a vi u narednim minutima pogledajte šta je sve ova kompanija izložila na sajmu automobila u Ženevi. Poštovani gledaoci, ovo je bilo sve za ovu emisiju sa sajma automobila u Ženevi. Za nekoliko dana pratit ćete još jednu novu emisiju u kojoj smo spremili lepe kadrove na sajmu, na 87. sajmu automobila u Ženevi.